E, sad mi imamo level 4. Sad mi imamo level 4, drugari. Harpun. Sad će već biti malo lakše. Dođi kod mene. Juš što sam ga nabonao ove šiljke. Čekaj me ovde, čams. Što volim ovaj šiv kad ga zabode. O, vlada. Vidi ga! Što se on gura, čovjek? Pa ko je? Upa, dosta veliko ovde. Mestašce. Čistimo, čistimo GT teritoriju, drugari. Ko se kasnije uključio da zna šta radimo. Ajde, vidimo ovde šta ima. Koliko ovde u stvari ima? A, još jedan scrap, evo ga. To je to. Partova nema, hrane ima, tamo malo da jedemo, dinki di. I to je to. Čisto sam nešto da vidim. A, ovo ublažava pad. Kad uradite roll. Dobro, da znamo. Kad skačemo s neke veće visine, da se ne ugruvamo. Pošto znate onda da malo Max šanta jedno vreme. Kao, udario se. Okej. Pa meni praktično ovde... Ne znam šta bih još ovde mogao uraditi. Ovo je, čini mi se, na samoj granici. Gdje vidimo ove majstore ovde. U sunce ti pogleda ovaj tunel. Ja, ovo je negde gore, ne verujem. Što mora uvek negde da bude zaguljen? Mada... Ne vidi njega. Vidi ga što je lud. To je to. E. Ajde vidimo šta ovaj čilac ima da nam kaže. Smo mi nekad ovo startovali sa zvezdicom lika. A? Whoopsie-doo. Strange gene drift to you. You got some fine wheels rolling there. Is it a nitro boost I spot on an intake? If so... If so, stranger, there'd be some fine spots for you to let that baby soar. Use the ramps in the great fight to perform an epic jump grifa token. Aaaa, to su tako ti neki random, ne eventovi, nego zadaci koje moram da uradim. Okej. Pa, sad praktično, meni je ostalo samo da se prebacim u bagi. Da li će se ovo važiti? A ne, samo kaže use ramps. Mada nisam bio uopšte loš. E, ajde vidimo kako sad radi s točkovima ovo.
Momci, ostali ste bez točkova. Kako ih rastavlja, ej. To udri čams. Eno ga tamo. Ako? Gde sad ovdje ima rampi, bog te, ko to zna? Mislim, znam. Eno je rampa. Vidim je. Zato nisam odmah hteo da idem na quick travel. Brate, ali ovo loš bilo. Daj malo gasa, majku mu. Slab je motor. Kakvi sad to epic jumpovi treba da budu? Da se ja razbijem nešto ili šta? Hajde da probamo još jednom. Sad bit smešno, čarč. Ovo je sad jako smešno s ovim harpunom level 4. Totalno mu skinete točkove. Čams, molim te, popravi. Čereslo. Gde je odleteo sad onaj drugi? Evo ga. Če, to ću još morat da ispitam kako rade ti... skokovi. Idemo mi do čitala da napravimo onaj oil tank projekat. To nam se otključalo, pronašli smo oba parta. Puštaj kapiju, bog te, svaki put utripujem da ću pasti. Oil well project ready to be built. E sad ček da pronađem ja, gde je to?
A ne, ovo je supply crew. Scrap crew. Aha, eno ga tamo. E, da vidimo. Pretpostavljam da mi refueluje automatski. Okidoki. The Magnum Opus is automatically refueled when entering the stronghold. Pa da. Dobro, super. Ma stvarno o gorivu više ne moramo ni da razmišljamo. E, da. Vehicle collection. Ne to, cancel. Nego... buggy. Dingi ti, idemo... da razminiramo ovo ovde. Let's go rummage, dog. Čovječ, kako se drugačije ponaša auto. Ohoho. To mi se sviđa. Nisu sva kola ista. Ne, isto neko čuo. Lead the way. Evo ga ovde. E sad ovde treba polako da vozimo. Evo, Dinky D. Refuse. Gde ima još Dinky? Nemoj da mi se ubaguješ, samo molim te. Nego javljaj na vreme. Bog te, pa ja ne vidim ovde nigde više. Odnosno, ne otkriva ovaj ništa. Možda je gladan. Tako osjećam da ću nagrabusiti, ej. Ja ne vidim nigde više minu. Jel vi vidite negde minu? Evo, stojim tačno na ikonici. Mislim, to generalno označava minsko polje, ali... ništa. Pa šta da ti kažem, Dinky, ja ne vidim ovde više ništa. Ništa ti meni... evo ga! Izgleda moram da budem baš blizu da bi on... skontao. Još nije gotovo, ne verujem. Menja glas, Dinky. What the frack? Šta je ovo, bog? Što se ovo rastura, uništava?
No, you call vetter. Aha, sad idem prema mini. Aga. Pazi što mi se spustila energija, ej. To zbog ovog vetra, ovog vrtloga. Frack? Što se dešava ovo? Iju, kakvi tripovi. Ništa, idemo dalje. Ovo je neko tripozno minefield. Kontam da zbog vetra se ovo nešto čudno dešava, ali okej, očistili smo ovaj minefield. Skontao sam kako da se nađu mine. Morate da pratite kuda gleda Dinky D. Oooo, vidio ovde njih. Macana. Tu ima kampić, a? A, pa sad ćemo mi vas očistiti. Samo da ja očistim ovde minefield i vraćam se po vas. Koliko ovaj brže ide po pesku, je. Zato što je sand buggy, e? E, vidite gde on stoji, Dinky Dig. Sad je negde iza mene mina, pa da. Gledate na koju stranu Dinky gleda, i tu je mina. Praktično vas navodi. Kontam da i ovde ima tri mine, da u svakom minefieldu ima tri mine. Propadoh u pesak, bog te tvoj. E, sad je negde desno od nas. Evo ga, sad se Dinky prebacio napred, gleda. Samo polako, nemojte voziti brzo da možete da stanete na vreme. Evo ga. Dobar, Dinky. Dva od tri. Pa da, tri mine. Gde? Levo. Pravo. Čim krene tako brzo da laje, znači da je mina blizu. To je to. Još jedan minefield cleared. E, sad drugari, čekajte samo, čekajte, idemo do džitova. A čekaj, bog te, to nije na toj džit teritoriji. Aaaa, to je ovo bilo, ovaj kamp je bio. Taj koji nas je sad napao. A, dammit. Šta ja još treba da uradim da bi loverovao? Ne vidi ovde. Jao, weak gate. Ništa, fast travel, pa idemo po naš auto. Magnum opus. Ovaj... Ne kontam. Šta je ovde? E, pazite sad ovo. Pain, pain. Možda mi treba drugi auto, brži ili ne znam ni ja. Za te neke kao skokove. Dobio se grifa poen. Uf. Ugle njega. O,
ovo je bilo strašno. Keep an eye on the car. Stvarno ne znam šta je još tu treba da polupam. Da li tu ima nešto što sam ja propustio? Ovo je već druga teritorija. Dry, gusti, ovaj. Ovde ovaj put od ovog konvoja malo Black Mouse ulazi u Flatland, ali ne verujem da je to sad. Da će to uticati na level, threat level. Nešto lepo. O! To je to. E, on nešto bacio. Hvala. Ah, relic. We have no fresh food, only canned and dry goods. Level 10. Wreckage roller. Dobro. Ko zna još šta da se pronađe, samo što apsolutno sad ne znam šta bi ja još tu mogao da uradim, da očistim. Mada, koliko se meni čini, mislim da ih već ima manje ovih u kolima što vozaju po putu, tako da who knows. Puni. Shit, pa ja se zapalio. Ovo ne valja nikako. Shit. Ne možeš ti sad mene, Gari, da pogodiš ovde. Jau, kako sam se zeznuo, majko moja. Jel on sad puca na čamsa, a? A ja sam ispod njega. Kako sam uletao u ovu vatru, ko kretene, nisam vidio. Krećemo, čams. Ćuć. Hvala na municiji, drugar.
Ča, ne vidim ja nigde. E, a vid ovo. Gle.